U prethodnom razgovoru dotakli smo se teme publike ovoga grada, odnosno koji je to deo populacije koji posećuje pozorišta, a s druge strane, dakle, često ćemo čuti da nedovoljno ljudi posećuje balet ili pak ide u operu. Da li je to zaista tako? Čućemo informacije iz prve ruke, ali ćemo pričati i o nagradama, o tome koliko su nagrade značajne u životu jednog umetnika, kako one dalje, dakle, deluju, odnosno šta one dalje izazivaju u stvaranju ljudi koji se bave umetnošću ovoga grada. Sa nama su u studiju emisije za Beograd gospođa Milanka Karić, osnivač fundacije Karić, dobrodošli. I gospodin Konstantin Kostjukov, direktor baleta Narodnog pozorišta. To je zvanična funkcija. VD direktor baleta. VD direktora. Dobrodošli pre svega. Bolje vas našli. Kako vama izgleda umetnički život Beograda? Hajde ovako jedno, kako da kažemo, široko pitanje. Dakle, čini se s jedne strane da ima dosta kulturnih dešavanja, s druge strane ljudi kažu nedovoljno. Hajde, počnete vi. Ili može Konstantin, sve jedno. Hajde, da. Ja bih samo potvrdila ovo što kažete, da zaista ima, da je ponuda izuzetno velika. Stalno se dešavaju neke lepe stvari. Međutim, koliko su posećene te kulturne manifestacije, moguće je da postoji samo određen broj ljudi koji ima vremena možda i može da dođe i da bude stalno prisutan. Što se mene tiče, ja najviše volim zaista pozorište, balet, operu i sve to zaista i često idem, ali sam većinom odsutna, tako da uvek zažalim kada nisam tu, kada neka premijera i tako nešto. Da, da. Inače, mislim da je Beograd zaista ima izvanrednu ponudu kulturnih događaja, promocija, predstava, zaista. Da. Gospodin Kostjukov, šta vi mislite, da li je pitanje vremena, novca za karte ili nešto treće? Pa, znači, verovatno u pitanju je sve, da. Ali, mislim, generalno je, mislim, najbitnija stavka, slažem se sa gospođom Milankom, apsolutno imamo veliku ponudu i hvala Bogu. I hvala Bogu, mislim, tim prikazujemo uopšte stanje nacije, stanje u kulturi prikazujemo stanje nacije. Znači, mi pokazujemo da u principu generalno smo podneblje koje je jako maštovito, koje je jako stvaračko, koje jako ima što da kaže i čak se ne plaše, kaže nešto novo i sve to. Međutim, tu i postoji jedan rizik, gde koliko možemo i da ponudimo, toliko možemo i da oteramo publiku. Zato što danas u tako velikoj ponude ne valja baš sve. I onda možda ponekad danas se daje i preteruje se i onom što možda ne bi trebali davati, zato što onako mi, ne samo što u publici, nego i mlađe generacije, nama je zadatak kulture da edukujemo našu mlađu generaciju. A danas trenutno stanje ne znači edukacija mlađe generacije, zato što već te neke edukacije već ima svoju istoriju, ima svoju tradiciju. Ima taj što znam što su pravne vrednosti i na čemu treba edukovati generaciju i što treba vrednovati. Danas, da bi mi bili u trendu svetskom, mi pratimo sve što je danas. Ali baš sve što je danas ne valja baš sve. E, zbog toga što ta publika dođe na sve i svašto, ta publika poslije shvate da verovatno to je balet ili to je opera ili to je drama i onda se okrene drugim stvarima. Zato je jako bitno da ipak bude neka selekcija. Nije loše danas da je normalno nešto ponuditi, isprobati, rizikovati, ali ipak ne moramo baš da sve i svašta da prikazujemo. Ja, u principu, generalno, ali dobro, mi smo nacionalna kuća i mi pogotovo moramo, mi moramo da držimo tu selekciju, mi moramo pre svega da budemo otvorene 60% klasici, 30% savreme moderno repertoar što je danas red i samo 10% tom nečem novom što bi dajemo samo mogućnost isprobavati. Zato u principu mi nemamo taj problem neki, mi ne plašamo se za publiku, mi imamo svoju publiku, Narodno pozorište ima svoju publiku, Narodne pozorište institucije koje je bile pre nas i ta publika je bila pre nas i ostaće iza nas. Mi smo samo jedan spoj, jedan lančić koji povezuje dve nažive, to je period jedan. I zato mi čuvamo klasiku, znamo da to je sigurno i na tome treba. Znači, naša publika i naša mlada generacija treba da se edukuje se pre svega na Čajkovskom, na Verdiju, na Maleru, na bilo, a onda poslije možemo poslije njima da pružimo što i moramo da odrazimo današnje stanje i pričamo o današnjih problema i u kulturi, a tim samom i u životu.
Da. Evo, dok smo slušali gospodina Kostjukova i evo upravo i sada gledamo kadrove sa prošlogodišnje dodire nagrade Karić fundacije i dakle, jedan od laureata, čini mi se, Dragan Bjelogrlić je rekao prilikom dodele da zapravo ga nagrade podsjećaju na to šta je uradio unazad, da nekako su i one svedočenje o tome šta radite u životu. Kako ste uspostavili nagradu i kako ovih 18 godina birate laureate i prosto, dakle, kako održavate ovakvu jednu manifestaciju? Da, zaista nije bilo lako početi nešto veliko i zacrtati neki veliki, zaista nacionalni cilj, da tako kažem, nije bilo jednostavno. Uvek ima onih koji vas usporavaju, ali mi smo se zaista trudili da naša nagrada dobije, da tako kažem, tu veličinu izborom kandidata. Upravo zbog toga laureata, jer smatramo da nagradu čine njeni laureati, jel tako? Tako da smo zaista ponosni na svih ovih 18 godina, nismo posustali, bilo je mnogo problema, bilo je raznih situacija kroz koje smo prolazili, kao i naravno i cela zemlja i svi mi zajedno, ali mi posebno nismo posustali, nego smo, kako da objasnim, pošto smo dugo godina radili po celom svetu, stekli velika prijateljstva, reputaciju koja zaista tamo traje i na taj način smo uspjeli da dobijemo sve te velike ličnosti, ne samo naše scene, nego i svetske, i umetničke, i ekonomske, i naučne. Tako da smo zaista ponosni na sve naše laureate. Evo, ove godine je 18. po redu, mi smo postali punoletni. Slavimo punoletstvo, to je poseban jubilej. Gospodin Konstantin Kostjukov je dobitnik nagrade za doprinos kulturi i umetnosti. Jeste, naravno, i meni je izuzetno drago da je on prihvatio našu nagradu. Evo, sada vam čestitam. Zvanično, bez obzira što će to učiniti i tokom ceremonije dodela. Kroz tu nagradu svih ovih godina prošle su zaista velike ličnosti svetske scene i evropske i naše domaće. Izbor je vrlo teško napraviti, obzirom da ima puno kandidata koji dobijamo, naravno, predloge sa svih strana i od pojedinaca, institucija. Mi sami, naravno, isto tako komuniciramo sa ljudima, međutim, na kraju se svi složimo da izbor mora da bude na nekoga da Neko mora biti izabran, među tim velikanima, jednakim među prvima. Tako da nije baš lako, ali na kraju to sve ispadne kako treba i zaista svake godine sve bolje i bolje. Dobijamo zaista velike pohvale od svih naših laureata koji su zadovoljni prijemom, koji su zadovoljni nagradom. Kada prepoznaju nagradu kao jednu veliku međunarodnu nagradu koja je zaista to i postala. Obzirom da imamo mnogo stranih dobitnika. Gospodin Kostjukov, šta za vas lično znače nagrade? Dakle, nagrade stignu nakon onoga što se radilo i to nešto nije rađeno za nagradu, ali ipak je jedna određena satisfakcija. Pa evo, čim smo već otkrili, da kažemo, tajnu prevremena i da se zahvalim pre svega Karić fondaciji i direktno ovoj gospođe Milanki, da ću da se nađem u toj galeriji, pre svega mi je velika čast da se nađem u toj galeriji toliko ovoj značajnih, eminentnih i umetnika i ljudi iz nauke i drago mi da uopšte Karić fondacija, mislim, negde prepoznala kvalitet koja već godinama radim i pokušavam da idem dalje i da ponudim nešto novo, interesantno, da ne ostavim na putu. Mislim, normalno, za nas, ljudi sa scene, za nas umetnika, mislim, nama najveća nagrada, a to ovaj normalni aplauz i kad se spušta zavese i kad mi izađemo, to je publika, da. Ja ovo prihvatam kao jedan ogroman aplauz od Karić fondacije. I u životu ne radim posao kao što vjerujem te sve ljudi sa kojim ću biti sad zajedno na toj dodeli, ne razmišljam nagradu, on je jednostavno zaljubljen u svoju profesiju i on je kroz svoj rad hoće da promoviše ono delo čim se bave. Ja od malih godina zaljubio se u balet i u principu doživljavam svoj nastup i uopšte to što mi je Bog dao taj talent da ja imam u sebi
da se bavim baletem i mogu da tako izgledam na sceni kako izgledam i mogu da govorim telom što govorim, smatram da mi Bog postavi uslov, ovo ti je to, ali ti to moraš da što više preneseš u mase, znači previsiš, da pokloniš narodu. I tako tim radim i nikad, nijednom trenutku kad sam izlazio na scenu nisam razmišljala o svojoj promociji. Ja samo razmišljam o promociji baletske umjetnosti, gde sam vidjela da možda ovde i potrebnije, zato što ovde postoje problem sa muškim igračima, toga u Rusiji nema, tamo toga, kako ja kažem, onako grubo ima na izvoz. Međutim, ovde postoje još možda negde malo, možda... Uvezimo neke. Da, to sam pomislila. To hoćemo, ali bolje da stvorimo svojih. I u principu od prvog dana što sam ovde, ja na tim najviše radim. Ja radim sa ljudima odavde, pomažem njih i školujem i sve toga. Normalna nagrada znači, nagrada znači da je, to je, kažem, s jednom sredom, to je jedan aplauz tebi, drugoj vrste, ali znate što svima nama znači, mi toliko radimo, bilo ko znači, da ipak budeš zapažen. Ipak, znate što, svi umetnici, to je kao veliki mala deca, da, i da neko ti pomazi. Pažnja, da bi davio satisfakciju, da ide dalje, da bude, da ide do sljedeće stanice i da nikad nema konačne stanice, umetnici, kao književnici, oni samo treba da gledaju vasione i što više tamo da putuju, što dalje da putuju i što više mogu da kažu. Da, divno. Moram da iskoristim još priliku da vas pitam, kada ste 1993. godine došli u Beograd, kako vam je Beograd izgledao onda, kako danas osjećate ovaj grad, s obzirom da je ovo emisija koja nosi naziv za Beograd? 1991. sam došao u Beograd. Da im stoji podatak 1993. u vašoj biografiji, neko je pogrešio. 1993. to je više stalni član sam Narodnog pozorišta. Aha, dobro, a 1991. došli. Pa, znate što, ja bih volio, ja se nadam, mislim... To su sad velike razlike u ovih 20-ih. Velike razlike, ali generalno, znate što, moglo da bude veće. Mi svi znamo kroz što smo prošli, kroz koju situaciju i životnu i poluratnu. Mi smo sigurno mogli to više da promeni. I vidi se napor, i vidi se ljudi koji hoće nešto da promeni da urade. Nažalost, živimo u situaciji i proživili ono što smo proživili. To nas malo usporila, ali Bogom je drago mi da mi ne gubimo ambicije, mi ne gubimo ideje i idemo dalje. Sigurno, ima promene, moglo da bude više, ali biće. Da, kako ste rekli, gledajmo napred i samo što bismo mogli da uradimo sledeće. Još samo da kažemo kada je dodela nagrada? Ceremonija dodela na ovogodišnjih nagrada je kao i svake godine u Narodnom pozorištu ponedeljkom, to je sledeći sad ovaj ponedeljak, 30. novembar. Ja bih, ako dozvolite, još, pošto smo krenuli sa prvim dobitnikom, da kažemo još tajnu, ja bih da vam kažem i ko su ostali dobitnici. Izvolite. Za oblast sporta ove godine je dobitnik Dragan Džajić. Oblast nauke i naučno-istraživačkog rada je gospodin Emil Morš, jedan od zaista ljudi vrhunskih dobrotvora, čovek koji je pre 30 godina osnovao prvu banku podataka matičnih ćelija za iskoštane srži i prvu fondaciju za borbu protiv leukemije u Nemačkoj, u njegovom gradu, u tom gradu Birkenfeldu. Onda moramo zapamtiti ono što je on uradio, ne znam koliko imamo vremena, ali zaista veliki dobrotvor i njegova fondacija finansira velike projekte u tom smislu. I ne samo u Nemačkoj, nego čak i u Sankt Petersburgu, u Moskvi i tako dalje, u svim velikim gradovima Nemačke. A veliku stvar je uradio i ovde u Srbiji, kada je za najkraće vreme, znači za 7 dana, ovde napravio ispitivanje tih matičnih ćelija na 7.000 ljudi, na 4.000 ljudi, pardon, jer je bilo potrebno nekom Nišli i njihovom sugrađaninu koji je imao taj problem. Tako da je on zaista veliki čovek. Treća oblast je dobročinstvo i humanitarne aktivnosti. Ove godine zaista imamo još jednu veliku ličnost, koji je svetska filmska zvezda, holivudska zvezda Steven Seagal. A malo je poznato da, naravno, on je velika zvezda, majstor borilačkih veština, muzičar, dolazi, bio je ovde i moj koncert. Međutim, malo je poznato koliko je on i dobročinitelj, koliko se bavio humanitarnim stvarima, izvanredno pomagao deci. Zatim borba protiv HIV-a, protiv narkomanije kod mladih i tako dalje, ali deci prvenstveno puno pomagao, tako da je ovo godine on dobitnik za tu oblast.
i naravno za oblast mir, saradnje i prijateljstvo među narodom je jedna od tih, tako da kažem, jako značajnih kategorija. Ove godine je dobitnik predsjednik Kazahstana, Nursultan Nazarbajev. Tako da je zaista velika čast i za nas kao osnivače i ljude koji se bave i humanitarnim aktivnostima i promocijom srpske kulture i naše države u svetu, da je takav čovjek, kao i prošle godine kada je našu nagradu prihvatio i dobio predsjednik Ruske federacije, Vladimirović Putin. Da, tako i vidjeli smo to na snimku. Da, svakako. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, puno sreće u daljem radu, u stvaranju kulture ovoga grada, s druge strane u podršci kulture i da se trudimo da što više gledamo napred, kako je to gospodin Kostijukov rekao. Hvala.